Dobar aplauz. Dobar dan, poštovani slušalci, na prvom mestu, a i gledaoci televizije, radio-televizije Pink. Radio Pink, radioaktivnost na talasima 91,3 MHz. Moje ime je Ivan Marinković, a kao i ovih prethodnih nedelja sa mnom je u studiju i Aleksandra Nikolić. koja ima nešto da čestita i da se obrati. Dobar dan svim gledalcima i slušalcima Pink radija. Pa da, evo ja bih iskoristila ovu priliku da pozdravim Dejana i da kažem da nam je danas 10 meseci. Da ga podsjetiš. Da ga podsjetim. Da mu kažem da ga volim i eto, nadam se da je dobro, da je sve okej. I eto, to je to. Nešto kratko i šturo sa Aleksandrine, sada ne znamo zbog čega, ali dobro. Možda je malo ljuta zato što nije dobila neke mafine. Da. Pa dobro, ne želim uopšte da pričam o tome, tako da ajde mi da krenemo sa našom temom. Krećemo, da pozdravimo još jedan put, naravno, naše slušalce i sve ljude koji nas trenutno slušaju i gledaju. Biće zanimljivo, ne možemo nekako da izbegnemo neke teme, probat ćemo to na neki malo drugačiji način da izvučemo iz svakoga po nešto i od onih koji nisu bili akteri ovih dana. Ne možemo, kažem, da izbegnemo to da je neki tektonski poremećaji su se desili od kada je ušao dugo očekivani Filip Car od strane zadrugara, moram reći. Što je negde, bar po meni, bilo i očekivano, ništa mene to nije iznenadilo, jer mi smo ga ovde generalno većina ljudi pominjali i nekako je ušao na svoj teren, nekako je ušao na gotovo. Bilo bi sumanuto da nije izazvao ovakve reakcije, zato što dok on nije bio tu, on je bio tema svaki dan. Jeste. Kao da je u kući. Manje više je bio tema pojedinih ljudi. Da, pojedinih. Što se opet, kažem, negdje i očekivalo. I ono što je meni jedino, mada mi ni to, moram reći, nije bilo iznenađenje, neki su se morali, čak i prve večeri, pa drugog dana i trećeg, evo to i dalje traje, neki su morali da opravdaju, da li namerno, nasilno ili na neki drugi način, to što su pričali o njemu. Nekako je emisija sinoć, a i evo danas Igra istine, protekla u tom znaku. Biće naravno dobre muzike koju su izabrali naši zadrugari. Daćemo jednu poslicu koju ja jako volim i to će nam negde biti tema. Možda ćemo nešto malo razotkriti, a kaže ne pada sneg da prekrije breg, već da svaka zver pokaže svoj trag. E sad, ima veze i sa ovim, kažem, tektonskim poremećima, a ima veze i sa mnogo stvari, kao što nam je veliki šef poslao malo pre pismo, da je konačno vreme da pričamo istinu, da je konačno vreme za pravu igru istine. Možeš ti misliti, Ivane, šta se u stvari dešava u kući, a da mi ni ne znamo šta ljudi pričaju, čim je stiglo ovakvo pismo. Iskreno da budem, ovo baš dugo nije bilo ovako, neočekivana igra istine. Da, vi ste ovde dugo i znate, vi kažete da ovako nije dugo bilo. Meni to negde nije iznenađenje, zašto znam da toga postoji. Ali nećemo mi mnogo da dužimo. Evo, još malo ćemo da pričamo dok nam se ne pridruži prvi gost, da ne bi imali prazan hod. Prvi gost će biti Aleksandar Kerić. On je, dečko, spreman, verujem da će brzo stići. Zašto Kerić? Čućete, Kerić je neko ko, evo daćemo neki uvod, Kerić je neko ko se onako ozbiljno suprotstavio Filipu Caru i negde brani, dečko, svoje stavove od samog početka. Dečko koji je apsolutno na mestu, dečko koji je pokazao od prvog dana i komu se dopada i komu se ne dopada. I rekao je lepo za drugarima kada je ušao Filip Car, šta ćutite, šta mu se šlihtate. Tako je, sad ćemo da čujemo. Recite mu šta mislite, tako da je Kerić neko ko je pokazao hrabrost. Da, jeste. Na prvom mestu. Neki kažu da on to pokazuje samo kada popije, kad su te žurke utorkom, ali sad ćemo čuti direktno iz njegovih usta šta se tu dešava, zašto on misli da li ga uopšte Filip ugrožava, da li mu ugrožava postojanje u kući. Eto, čućemo. Poslije toga će biti i Dragić. I Dragić je još jedan od momaka koji se suprotstavio na neki način. E sad, ono što je meni zanimljivo, čućemo sad od njih direktno, da li je to da opravdaju ono što su u nekom trenutku rekli, a nisu mislili, ili ne znam na koji način može njih Filip da ugrozi. Pa Dragić je konkretno možda misli da mu je ugrožena veza sa Sanom. Čućemo, ne znam zašto ih još nema, ne znam gde je Kerić i zbog čega ovoliko kasni. Ja ne moram stvarno da vam najavljujem možda mažu majku za telo. Važno je kad tražite pesme da ste aktivni, a kad treba da budete u pripravnosti, jer ste ovde došli da budete uvek na raspolaganju produkciji. Mi smo sad na ovom mestu koje nam je dala produkcija i ne znam zašto imamo ovakav prazan hod. Keriću!
Pa nije evo, nego moraš da budeš spreman uvek. Stižem, brate, Svi da izvini. bude. Dragiću, tebe smo mislili za kasnije.